jedino s njim mogu pričat. S nikim drugim nemam. A imaš ti s kim? Šta? Da priča. Znači, imam li nekoga kome možeš reći sve što ti leži na duši, a da ti ne kaže da si poludio? Ja. Nekoga ko će i da mu ne kažeš ništa, sve sam razumije. Kakvog, jel imaš? Otkud me boli?